U prošloj godini u Srbiji je na radnom mestu život izgubilo 70 radnika, a bezbednost na radu je jedna od tema koja će se naći na sednici socioekonomskog saveta, rekla je za N1 Čedanka Andrić, predsjednica sindikata Nezavisnost. Ona dodaje da je prošle godine najveći broj smrtnih slučajeva i teških povreda na radu bio u sektoru industrije i standardno u građevinarstvu. Kako kaže, zabrinjava činjenica da je većina tih radnika bila angažovana na crno. Nisu obučeni za to, nemamo primjenu mera za bezbedan i zdrav rad, što je ključ. Naš sadašnji zakon o bezbednosti i zdravlju na radu je dobar, ali ako ga poslodavac ne primenjuje, vi ćete imati ovakvu situaciju, rekla je Andrić. Šta bi trebalo preduzeti da se poboljša položaj radnika, pitali smo novinara Tešu Tešanovića. Problem koji postoji u Srbiji je povlašćeni položaj stranih investitora kojima se razne stvari tolerišu. Ako pogledamo od slučaja Jure, gde su ljudi bili primorani da nose pelene, do slučajeva recimo nekih stranih kompanija koje rade u Srbiji gde ekološki bezbednosni uslovi nisu na nivou, vidi se da bezbednost radnika i ne postoji kao pojam u Srbiji, a podsjetiću gledalce da je sve krenulo sa izmenama zakona o radu negde, ako se ne varam, 2014. godine, i od kad imamo novi zakon o radu, imamo zakon o radu koji je skrojen po meri stranih investitora, ne po meri radnika, i zato zaštita ne postoji. Čedanka Andrić, predsjednica sindikata Nezavisnost, kaže da bi novi zakon o bezbednosti i zdravlju na radu trebalo da bude usvojen u decembru mesecu, a da su dva ključna zahtjeva sindikata Nezavisnost da odbori za bezbednost budu obavezni u firmama sa više od 50 zaposlenih, a ne preporuka kao sada, kao i da postoje koordinatori za bezbednost ili sindikalni inspektori koji bi trebalo da pomognu inspektorima rada u obavljanju nadzora. Andrić kaže da se sindikat Nezavisno zalaže i za strože kazne poslodavcima koji ne poštuju mere bezbednosti i zaštite na radu, i napominje da svako ulaganje u bezbednost i zdravlje na radu čuva poslodavcima i njihov deo interesa koji se odnosi na smanjen broj bolovanja i odsustva sa posla. Kada bi krivično odgovarali poslodavci kod kojih se dese teške i smrtne povrede, to bi bila poruka da se neobezbeđen rad ne isplati, istakla je Andrićeva. Sindikat Sloga najavio je proteste ukoliko se ne izmeni zakon o radu donet 2014. godine, a predsjednica sindikata Nezavisnost kaže da će i oni insistirati na izmeni tog zakona u narednih godinu ili dve dana. Prema njenim rečima, zakonom iz 2014. godine veliki broj građana ostao je bez sindikalnog angažovanja.